Zdravo, dragi moji. Evo i kako sam obećala da ću napraviti video zapis što se tiče anksioznosti. Došlo je vreme eto, i za to. Za mene ne baš tako lepim povodom, jer jako puno vas mi se javilo sa tim problemom. Ja sam izvojila sam na iPadu nekoliko vaših pitanja i onoga što vas muči i ja ću pokušati da vam odgovorim i jako mi je drago što ste napokon shvatili da niste sami. Ja sam ovu temu počela, to jest iznala sam prvi put u javnost, ako se ne varam, 2010. godine u emisiji Magazin In kod Sanje Marinković. Da li je to tako došlo spontano ili ne znam kako se dogodilo. Uglavnom tad mediji pišu, pogotovo eto u poslednje vreme. Ja ću da se ovom prilikom zahvalim medijima jer diže narodu svest što se tiče toga i da se jednostavno narod obrati na ko ima ovo stanje na pravo mesto i da nastavi svoj život onako kako i zaslužuje u krajnjoj liniji. Mene je to prvi put zadesilo 2007. godine u Las Vegasu. To je za mene bilo strašno stanje i šok i sećam se da sam bili smo u hotelu, normalna situacija, normalno sve, gde jednostavno ja sam samo osetila neko gušenje i otkazivanje ruku i nogu. Izašla sam napolje i jednostavno sam legla na beton. Legla sam na beton jer drugačije nisam mogla nekako da se izborim sa tim stanjem i to je nešto najstrašnije što je moglo da mi se dogodi u životu. Mislila sam prosto da umirem. To je to. Da stvar bude još gora, to veče smo imali nastup kao Zvezde Granda. Ja ne znam kako sam to izdržala. Ja sam konstantno bila u strahu da će sad opet to da mi se dogodi, da se gušim, da mi sve otkazuje. I eto, tako je nekako, mi smo bili tu neke 2-3 nedelje u Americi. Nekako sam to izgurala, kako više se i ne sećam. Prostite samo, Leo, nemoj da radiš to. Kada sam se vratila u Srbiju, naravno, mislila sam da zdravstveno nešto sa mnom u organizmu nije u redu, pa sam onda krenula, verovatno kao i svi ostali vi, da idem kod ovih lekara opšte prakse i kardiologa, ne mogu svega da se setim gde sam sve išla, da bi na kraju svi oni meni rekli da sam ja apsolutno zdrava, moj organizam je mlad, puna sam snage, ali ja negdje dalje sam znala da ja nisam dobro i da sa mnom nešto nije u redu i naravno nisam znala samo šta je tu u pitanju. Prošlo je tu par meseci mučenja dok se nisam obratila na pravo mesto. Jedino poslednja stvar koja mi je ostala je neuropsihijatar koji mi je naravno, žena mi je odmah ustanovila da imam anksiozno stanje i napade panike, što je za mene takođe bilo, ne možete shvatiti, šok. Ja, osoba koja sam puna energije i pozitive, da jednostavno to mene snađe. Pitala sam je šta je to, kako to, ona je rekla to nije bolest, to je stanje i to se leči. Moje lečenje je trajalo 2 godine. 2 godine uz terapiju i naravno uz razgovore sa neuropsihijatrom. U te 2 godine doslovno, vi koji ste u tom stanju sada, vi znate šta znači reč pakao. Ja sam preživljavala taj neki unutrašnji pakao, jer tada sam bila u jeku slave, u jeku snimanja emisija, festivala, izdavanje CD-ova i sve sam ja to morala da radim pod velikom panikom. Možete onda zamisliti u kom sam ja stanju bila. Bilo je situacija kada sam, uz lažne izgovore naravno, otkazivala nastupe. Mislim, meni stvarno nije bilo dobro, ali to je bilo, ne znam, imam grip, temperaturu, ne mogu da pričam.
jer od panike nisam smjela da odem da sednem na avion i da odem u Švajcarsku, a nastupa je tada bilo preko glave, verujte mi. Dešavalo se kada izađem na scenu da sam bila prinuđena, ne bila prinuđena, nego da mi je jedini izbor bio da nazovem neuropsihijatru 12 sati noću, da kažem, Ljiljo, ja zaista ne mogu da izađem na scenu jer mislim da ću umreti. I polako uz razgovor, eto, pobeđivala sam sve to što uopšte nije lako. Ali najgora stvar u svemu tome, ono što sam ja radila, je da sam ljudima koji nemaju to iskustvo, hvala Bogu, tako pričala, ja Bože, meni uopšte nije dobro, ja ne znam šta mi je. I onda kad mi kaže nije ti ništa, meni bude još gore. Ja ne znam kako je vama što se tiče po tom pitanju, ali meni je bilo užasno. Imam tako urezanih tih nekih par situacija što se tiče snimanja emisija, kada sam odlazila, mislim tu ni terapija nije pomagala koliko je ta snaga panike bila jaka, da izađem na scenu, otpevam 3 minuta i prosto se ne sećam. Ne sećam se ni kako je to izgledalo, niti šta, to je panika koja te ubaci u stanje šoka. Nisam imala izbora, nisam želela i naravno najveća životna glupost bi mi bila da sam tada nešto želela da prekinem karijeru. Radila sam na sebi da ja jednostavno pobeđujem sve to, to je jako teško jer nekako telo ti je više izmoreno od svega toga i umoran si, ne znaš više ni kako, ni kad te to strefi, više si, ko što ja volim da kažem, stanje šoka. Vidim da to je deo mog iskustva, da ne bih sada dužila o svemu tome, ali da vas razumem potpuno i da mi je jako bilo teško. I zamislite mene koja sam medijski eksponirana, da sam tih godina morala da budem tu prisutna, pritom sa svih strana su me šamarali mediji, pisali svašta, gde mi se stanje pogoršavalo, ali tu sam naravno bila i mlada i to je bilo sa mojih 20 godina, sad imam skoro 35. Tako da istanirala sam svoj um i sebe i prosto sam vratila svoju energiju, nisam dozvolila da me to neko moment, molim vas. Leo, imam problem sa kucom. I nisam, sad ne znam što sam htjela kažem, i nisam dozvoljavala da me to parališe. Ajde, neki to tako. Ja ću da krenem sa vašim pitanjima. Da ne bi sada otkrivala puno ime i prezime, to će ovako biti Stojićević. Kaže, ja sam tek sad pročitala za tebe i baš sam bila u šoku. Da li si izašla iz začaranog kruga? Ako vidiš nekad ovo, odgovori mi. Borim se sa anksioznošću već godinu i po i voljela bih da čujem tvoju priču. I kako je to kad si poznat i kako si se izborila? Svaka čast, svakako. Moment. Leo. Ovo je show sa štenetom. Leo, smiri se. Pričam ozbiljne stvari. Ponovit ću pitanje. Ja sam tek sad pročitala za tebe i baš sam bila u šoku. Da li si izašla iz začaranog kruga? Ako vidiš nekad ovo, odgovori mi. Borim se sa anksioznošću već godinu i po i voljela bih da čujem tvoju priču i kako je to kad si poznat i kako si se izborila. Svaka čast, svakako. Pa, gledaj ovako. Da sam izašla iz začaranog kruga, ja čvrsto verujem da jesam, jer mi se te epizode ne vraćaju. Ako bi mi se vratile, ja bi to stanje prepoznala i prosto stopirala, jer sam naučila tako sebe. Borim se sa anksioznošću već godinu i po dana, kažeš. Ne znam kome si se obratila, ali trebala bi uz pomoć svog psihologa, psihijatra, nije ni bitno, da pokušaš da rešiš to, kako
kako da kažem, stanje da nekako istreniraš sebe, da i to kada ti se dogodi, taj napad panike, da naučiš sebe da se ne boriš, nego pustiš, ok, ona je došla, važi. To jako teško zvuči, ili tako? Ali svako mora pronaći način kako da se izbori sa tim. Idemo dalje, ovde nisam uspela da screenshotujem ovako. Slavice, svaka čast što ste objavili o vašoj borbi sa anksioznošću. Borim se sa tim godinama, kad sam pročitala šta ste izjavili, o tome pao mi je kamen sa srca, jer sam se prepoznala u svemu. Hvala vam na vašoj iskrenosti. Srećno daljem životu i radu, vaša obožavateljka od vašeg početka. Da, većina ljudi misli da su sami u tome. Ja kada bih vama rekla da u Srbiji svaka druga osoba pati od anksioznog stanja, ima napade panike, ajde, i treća, ali svi ćute o tome, sve to nekako neka jako velika sramota, svi misle da ste ludi, to uopšte nije bolest, to je stanje. I onda ja sam mislila da sam sama, dok mi doktorka nije objasnila da je to moderna bolest, da se to događa menadžerima, sportistima, običnim ovako ljudima, nezavisno od posla, i da znate da tu uvek najveće emotivce i opali, kao što bih rekla. Svako mora da pronađe način kako će da iskanališe uopšte napad panike. Jedna Mirela mi se javila, što me onako malo potreslo, i kaže, moje dete ima napad panike i ne može da ide normalno u školu. Šta da radim? Strašno. Znači, vjerojatno je u pitanju mala, to jeste malo godina. Zamislite mene u 20 godina kada sam isto mlad dete, od 20 godina, šta znam, pogotovo upalo u medijski taj prostor. Vi verovatno, Mirela, niste imali napad panike i prosto ne možete da razumete vaše dete i ja vas u potpunosti razumem. Takođe ni moja mama, koliko god da mi je pomagala, žena nikako nije mogla da uđe u srž šta se to dogodi odjednom. Ja sam čak postala crna ispod očiju i stvarno sam imala katastrofa. Ne može da ide normalno u školu, šta da radim? Ne znam kom ste se lekaru obratili, jer mislim da bi vaše dete trebalo da se posavetuje na koji način, da li tu treba neka, verovatno, terapija i sve, čim ne može da ide normalno u školu. Znači, on dobije verovatno napade panike na času i sve. Idemo dalje. Poštovana Slavice, čitala sam članak juče o vašem stanju koji ste imali. Ako možete, molim vas da mi pomognete, jer ja taj problem imam sada. Ništa u svom životu nisam uradila zbog te vrste stanja. Ništa ne smem. Jel možete da mi preporučite doktora? Htela bih da pomognem sebi, jer ja ovako više ne mogu. Molim vas, unapred hvala ako mi ikad odgovorite. Strašna poruka. Zamislite kada neko vam kaže ništa u svom životu nisam uradila zbog te vrste stanja. To je strašno, jer ja sam isto imala te misli da ništa nisam uradila jer sam otkazivala nastupe. To je uvlačenje u taj začarani krug, kada čovek odustaje od svega toga. Nisam smela da uđem u tržni centar, kada uđemo onako sve. To ljudi koji imaju to stanje znaju o čemu ja pričam. Onaj ko bude gledao ovaj video, a ne zna o čemu pričam, molim vas da ne ostavljate neumesne komentare zbog ovih ostalih ljudi. Uhvati me nesvest, gušenje, magla neka i uopšte mi nije dobro. Prosto ti moraš da budeš svesna da ti ništa nisi uradila kao što kažeš, a verovatno nešto i jesi. Ništa ne smem. Naravno da smeš. Ovo što ćeš da uradiš posle ovog videa ćeš da odiš do prve prodavnice da kupiš žvake. Da sama to uradiš. Prebrodiš i kažeš ako padnem neko će me dići. I to je jedna od tehnika koja je meni pomagala. Danijela pita: dobro večer, čula sam za tvoju anksioznost. Mislim da ljudi koji imaju anksioznost uvek čuju da još ima anksioznih pa im bude lakše. Naravno. Dok prošle godine nisam ni znala da postoji strah, panika, gomila gluposti s kojih se sa naše tačke gledišta teško izlazi, da.
Odmah ću ti reći, samo pomoć je najvažnija. Bravo, Danijela. U mom slučaju sam imala psihijatra, zatim psihologa i naravno, kako oni kažu, mentalno si zdrava. Ja odem nezadovoljna jer nisam dobila ono što tražim, da opet budem stara. Meni mnogo pomaže popularna psihologija, vide na YouTube, da, svako mora da nađe. Popularna psihologija je sada što slušaju i gledaju na YouTube-u o energijama i pozitivnim razmišljanjima. To isto je jako dobro i u moje vreme to nije bilo. To na YouTube-u 2005. 6. 7. nije ni bilo. Vidite, njoj je to pomoglo. Znači, svako može da nađe neki svoj način. To jeste mora. Tolj pita. Pozdrav Slavice, kaže. Pozdrav Slavice, vidim da se sve vrti sada oko tvog ozdravljenja s anksioznošću. Meni to nitko nije ustanovio, ali sam sebi jesam. Ti si car. Uglavnom, pre mjesec dana me svašta nešto počelo boleti, počeo sam umišljati bolesti i ukrcavati na Google. Znaš i sama šta odmah izlazi, baci me još veću depresiju, nesanicu. Anksioznost i depresija nemaju veze jedno s drugim. Anksioznost nije depresija. Užas, kaže on. Počeo sam umišljati bolesti. Ne smijem ni uraditi nalaze, odmah mislim da će mi reći da je kraj. Užas znači užas. Imam averziju od doktora i nalaze i čekanja istih, tako da sam sebe lečim kao ludak i pripisujem si razne bolesti, padam u depresiju. Šta da radim? Pazi, sve što si mi sada nabrao je katastrofa. Iz kog razloga ne bi mogao da uradiš nalaze? Ja garantujem da je 80% njih koji imaju napade panike prvo uradilo sve nalaze. Vidi da li one najgore bolesti nema. Google nije doktor i tako da ti ne može dati pravu dijagnozu, a takođe da budeš sam sebi lekar je totalna budalaština. Tako da nisi sam, ima nas mnogo, to jest ja sam se izvukla, ali ima mnogo ljudi koje u svemu tome nemaš potrebe da imaš averziju od doktora i čekanja nalaza. Danas privatno možeš da uradiš sve za dan. Za dan nećeš umreti sigurno dok čekaš nalaze od straha. Od straha niko nije umro, pogotovo ovih paničnih napada. Tako da što pre misli o sebi i oslobodi se svega ovoga. Nisam opet screenshotovala koji je opisao, ali čitam. Znam da je davno iza vas anksioznost. Cenim vas kao pevača, ali kad stignete bilo kad napišite mi kako ste izašli iz tog pakla jer imam isti problem. Da li ste pokušali da živite normalno i pored toga koji način bio? Hvala unapred. Naravno. To je ono što sam pričala. Imala sam epizode kada sam otkazivala nastupe, a imala sam epizode kada sam pod najvećom panikom išla i pevala pred 3-4 hiljade ljudi. I gdje to niko nije mogao da primeti i prosto treba biti profesionalac što se tiče mog posla. Sada da se vratim na tebe. Da li ste pokušali? Onaj ko pokuša da živi normalno uz ovo, on će uspeti 100%. Teško jeste, put uopšte nije lak. Treba sve to nekako... Nije ni prebroditi koliko navići svoj mozak kada te to stanje obvezne da radiš stvari koje si započeo. Da li da kreneš u prodavnicu, da li skuvaš ručak, da li da odeš u toalet, da li da baciš smeće. Znači jednostavno moraš, ti ono što si započeo moraš i praviš male korake, baby korake. Ne sada sedneš samo u avion i odeš ne znam gde. Idemo dalje. Pozdrav Slavice. Čitajući tekst u intervju o problemima s anksioznošću, imam jedno realno pitanje. Da li je moguće vratiti život u normalu? Evo da, kao prethodni. Sa ovim problemom se borim već godinama i naizgled mi je život sređen. Ali sve funkcioniše na gurku, na silu uz Rivotril. Rivotril je lek koji je striktno za ovo stanje i pije se samo uz preporuku lekara, možda nekom ne odgovara. Sada sam već trudnica, to je divno pred porođaj i kolika god da je to radost, uvek postoji ono kada će proći razni strahovi. Veruj mi, kad dođe dete, ti nećeš imati vremena da misliš o ničemu. Prosto, kakva anksioznost, kakve gluposti, ti ćeš biti neispavana, gledat ćeš da li ti je dete gladno, da li je naspavano, da li se upiškilo. Mislim, vidjet ćeš to jako jedno lepo stanje. Ako imaš savjet i rešenje, bila bih ti jako
zahvalna. Ovo sve što vam ja sada pričam, nadam se da ću nekako moći da vam olakšam i da shvatite da niste sami i da ja kao medijski eksponirana ličnost sam pod ogromnim napadima panike radila mnoge stvari koje moj posao zahteva. Tebi želim lak porođaj, lepu i zdravu bebicu i sve to kada ti dođe u život ta novina, veruj mi, nećeš imati vremena uopšte da misliš o tim stvarima. Idemo dalje. Jovanka. Zdravo Slavice, ne znam kada ćeš pročitati moju poruku, ali ja imam potrebu da ti pošaljem. Naime, ti si ona pevačica zbog koje sam strepela kad si bila na takmičenju da li ćeš proći dalje. Radovala sam se svakoj tvojoj pesmi, čak si trudila da se pronađem. Ja sam ekskluziva. Sad želim da ti kažem da mi daješ vetar u leđa u jednom izazovu. Pročitala sam da je u tvom životu anksioznost vrlo poznata reč, opet, Leo, vrlo poznata reč, kao što je i u mom, nažalost. Najveći lek je vreme, tako da ti želim da budeš ona ekskluziva koju sam gledala na TV-u. Bila srećna. Ne znam koliko sam do sad poruka pročitala, ali ovo je 2% od ljudi koji su mi slali poruke. Leo, molim te. Drago mi je da ti dajem vetar u leđa, da samo shvatiš da nisi jedina i da iz svega toga čovek može da se izvuče uz pravog doktora, ljude oko sebe. I jako bitna stvar, ono što sam malo pre napomenula, ne treba pričati ljudima koji nikada nisu iskusili, hvala Bogu, to stanje o svom stanju, jer neće vas razumeti. Moguće da će sami njihove rečenice iz dobre namere vama napraviti još gore. Pozdrav, čitala smo se boriti sa anksioznošću, jako mi je žao jer i sama se borim već 5 godina. Obišla sam sve doktore, na kraju psihijatra koji mi je objasnio šta mi je. Divno. Čestitam da si... Goran kaže, čestitam da si pobedila tešku situaciju. Teška je to borba i bol, ali treba se paziti, pošto se anksioznost puno puta i vrati, ali treba je biti hrabar i što manje potencirati situaciju, pustiti misli da idu svojim pravcem i ne previše davati pažnje pod pitanje šta je to, šta mi se dešava, šta je sa mnom i tako dalje. Apsolutno, to se slaže s ovom. Znači, kada dođe ta panika, treba samo pustiti nekako, prepoznati to stanje, ne davati joj puno značaja i ona će samo proći kroz vas. Bukvalno što se više borite, jao kako mi je teško, joj, opet me uhvatilo, ja sad ne mogu, sve bude gore. Poštovana Slavice, čitala sam članak juče o vašem stanju koji ste imali. Ako možete, molim vas da mi pomognete, jer i ja taj problem imam sada. Ništa u svom životu nisam uradila zbog te vrste stanja, ništa ne smem. Je to kao prethodna? Ćemo da vidimo. Pozdrav Slavice, čitao sam vašu ispovest o anksioznošću i ja to imam već 2 godine, baš sam loše. Nemaš potrebe da budeš loše, moraš se pratiti na pravo mesto. To je Božović postavio pitanje. I male korake sebi dajte svako jutro. Danas ću, da sam sebi skuvam kafu i da sednem sama da popijem kafu. Ako me u tom momentu uhvati napad panike, ništa, ja ću i dalje pijem kafu. Eto, tako. Da. Ovo je samo nekih 10-ak, 15-ak, ne znam ni ja sada, koje sam izdvojila, ali verujte mi, i dalje mi stižu poruke. Ja se nadam da sam na neki način prenela svoje iskustvo i da znate samo da i dalje, naravno, niste sami, da ima jako puno ljudi koji ima to stanje. Nisam ja sada nešto posebno, isto sam kao i svi vi, od krvi mesa, ali možda će vam biti uteha kada vam kažem da ja kao medijski eksponirana osoba sam uspela da odradim većinu zadataka što moj posao nalaže pod tim stanjem i ja verujem da možete i vi. Znači, ja čvrsto verujem. A vi pišite u komentarima
neka vaša iskustva. Eto, odgovorit ću vam i ja na neka vaša pitanja. Drago mi je što, hvala medijima, što pišu o tome, nema veze sad da će pisati o meni na lep ili na ružan način, ali da se digne svest kod ljudi, da se ne uvlače u kuću, da žive bez straha, da normalno žene ostanu trudne, bez ikakve bojaznosti, da odu da se prijavljaju za posao, da nađu svoj posao, da nemojte da to glupavo stanje koje ja dan danas zovem, nemojte da vas sprečava u nečemu, ste posebni. Ćao.